Pozdrav svima, u ovom videu ćemo raditi primjenu linearnih jednačina. Prvi zadatak, koliko vode čija je temperatura 10 stepeni treba izmešati sa 2 litara vode temperature 48 da bi se dobila smesa od 33 stepena. Dakle, koliko vode, to ćemo obeležiti sa x, temperature 10 stepeni, dakle puta 10, treba izmešati sa 2 litra temperature 48, dakle plus 2 litra puta 48, da bismo dobili smesu. E sad, ta dobijena smesa je u stvari, dakle, x plus 2. Dakle, x litara plus 2 litara, to ćemo zabeležiti kao x plus 2 u okviru zagrade i to množimo sa ovih 33 stepena koliko se dobije. I sad rešavamo ovako postavljenu jednačinu. Dakle, x puta 10, drugačije zapisujemo kao 10x plus 2 puta 48, to je 96, da je jednako, znamo već 33 množi oba broja u okviru zagrade, pa imamo 33x plus 66. Poznate na jednoj, nepoznate na drugu stranu. Kada prebacujemo broj, menjamo znak, tako da ćemo imati 10x minus 33x i 66 minus 96. Dakle, 33 smo prebacili na ovu, a 96 na ovu drugu stranu. 10x minus 33x je 23x i 66 minus 96, dakle opet imamo negativno. I to će biti minus 30. I x je jednako, minus i minus daju plus, tako da ovdje imamo 30 kroz 23 litra. I ovo će biti naš konačni odgovor. Idemo na drugi zadatak koji kaže: od dve vrste robe po ceni od 1,5 dinara i 2,1 dinar po kilogramu treba napraviti smesu od 32 kilograma. Po ceni od 1,65 dinara po kilogramu, koliko treba uzeti od koje vrste robe? Dakle, imamo dve vrste robe, jednu mogu obeležiti sa x, a drugu sa y. S obzirom da ovdje piše da je ukupna smesa 32 kilograma, dakle ovo y mogu zapisati preko x kao 32 minus x. Dakle, ovo će biti jedna, a ovo će biti druga vrsta robe. I sad prva je 1,5 dinara puta x plus druga je 2,1 dinar puta y, odnosno to ćemo zapisati kao 32 minus x. I to je dalje jednako. Dakle, sad ukupno je 32 kilograma po ceni od, to nam je dato u zadatku, 1,65 dinara. I sad prepisujemo ovo 1,5x plus i sad ovo 2,1 će množiti oba ova dva broja. Negdje sa strane 21 puta 32, dakle ovo je 32, ovo je 64, pa dobijemo, dakle s obzirom da imamo jednu decimalu, povlačimo se za jedno mesto, pa je to 67,2. I minus 2,1 množi x, pa ćemo ovdje imati minus 2,1x da je jednako. Sad 32 množi 165. 2 puta 165, to bi trebalo da je 330. I 3 puta 165, dakle 3 puta 5, 5, 1. 3 puta 6, 18, 1, 19. I onda će ovdje biti 495. Sabiramo. 8, 3, 9, 2. Pošto imamo dve decimale za dva mesta, 52,8. Ovdje sad mogu da oduzmemo ovo 1,5x minus 2,1x, pošto je 2,1 veće, bit će negativan rezultat. I 2,1 minus 1,5, to bi trebalo da je 0,6x. Plus 67,2 da je jednako 52,8. I sad imamo da je minus 0,6x jednako, dakle ovo 67,2 prebacimo na drugu stranu. Pa ćemo imati da je minus 0,6x jednako, opet je 67,2 veće, pa će biti negativan rezultat. I oduzimamo, dakle, 67,2 minus 52,8, 12 minus 8 je 4, pa će biti 6 minus 2 je 4 i 6 minus 5 je 1 i ovdje imamo zarez. Što znači da je x jednako 14,4 kroz 0,6. Minus i minus daju plus, pa nema potrebe to da
zapisujemo, imamo da proširimo ovo sa 10, to će biti 144 kroz 6 i ovo je ukupno 6 u 14 može 2 puta, to je 12, 24 podijeljeno sa 6 je 4. Dakle, jedna roba je 24 kg, a druga će biti, dakle, y je jednako 32 minus 24, što je jednako 8 kg. I ovim smo rešili ovaj zadatak. Imamo i treći zadatak za ovaj video, koji kaže: tri radnika rade neki posao koji bi prvi radnik radeći sam završio za 10 dana, drugi radnik za 12 dana, a sva trojica radeći zajedno za 4 dana. Za koje bi vreme posao završio treći radnik radeći sam? Dakle, kako ćemo ovo postaviti? Znači, prvi radnik bi završio za 10 dana, što zapisujemo kao 1 kroz 10 plus drugi radnik za 12 dana, dakle 1 kroz 12, a treći radnik nam nije dat, pa ćemo to zapisati kao 1 kroz x broja sati i sva trojica zajedno bi završila, dakle, kroz 4 sata, što bi zapisali kao 1 kroz 4. I sad, pošto imamo ovde ove imenioce, hoćemo da izgubimo, pa treba da nađemo NZS za 10, 12, 4. Mislim da bi to trebalo da je 60. Ne znam da li može nešto manje, neka bude 60. Pa ću ovde imati, dakle, 60 kad pomnožimo sa jednom desetinom, ostaće samo 6, plus ovde će ostati 5, plus... Dakle, morali smo da množimo sa 60 puta x, pošto ovdje imamo x, tako da imamo 6x plus 5x plus, ovdje se xx krati, pa mi ostaje samo 60, da je jednako, ovdje će ostati 15x. I sad imamo 11x plus 60 je jednako 15x. I neka 11x ostane ovde, minus 15x ćemo prebaciti, da je jednako 60, kad prebacimo je minus 60, 11 minus 15 je minus 4x, da je jednako minus 60 i imamo da je x jednako 60 kroz 4, što je ukupno, dakle, 15 celih, što znači treći radnik da radi sam bi završio za 15 sati. To je to što se tiče ovog videa. Pozdrav!